Žestoko, Mario Kulić osula drvlje i kamenje po Mensura Edarpašiću i Mini Vrbaški. Tokom pretresa nedelje sa Milanom Miloševićem, jedna od tema koja je pokrenuta bio je odnos između Mini Vrbaški i Mensura Edarpašića. Mina i Marija Kulić su se našli u toaletu nakon ovoga, Kulićka je otkrila Vrbaški zbog čega ljudi misle da je njena veza sa Edarpašićem lažna, odnosno fake. Sve to sa Tomovićem i nekako, ali ti nisi ubedljiva da ti je stalo do Mensura, rekla joj je Marija. Polako, ne može sve preko noći, mi se ne odvojamo, odgovorila joj je Mina. Znaš kako se ponašate kao Bane i Ivana? Non stop, zajedno. Cmok, cmok, pa cmok. Kako smo njih komentarisali, upitala ju je Marija. Okrećemo glavu, povraćati se kad krenete da se ljube. Po tome se vidi da niste iskreni, kad biste bili normalniji, možda bi neko poverovao. Previše forsirate vezu, to odmah pada u vodu. Zato se ovako komentariše, poručila joj je Marija Kulić.